samo 5 utakmica, znači ja sad izvinim da možemo da kopiram, jer ćemo limon na svaki drugi primljen gol. Ajmo, krenimo. Sad nećemo Vaga, no, ja prvi primjer, molim da se pazi, malo sam pogubio. Uđi, neću da jedem ljubila. Ne. Rad. Ja. Rad, imam. Ne. Okej, probamo se da ovo. Okej, jedemo. Ajme. Uzeti mi pač. Da mi ne može pač. Ne. Sve je glavio. Pamet. 3, 2, 1. Bleh. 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 Ugomma levo. Idemo dalje, ljudi moji. Nadam se da se ovoga više neće dešavati. Recimo. Ne. Prvi primjer. Nemam šta kod me. Također želeo bih da se izgubljeno. Obraćam, mislim da još ovo limon. Krenemo se tako i nešto mi zabavljamo. Ljudi, evo me stigo sam. Idemo na sajdu. Hvati totalno. Ne. Tako je, bre. Malo da mi je dao jedan gol, nešto da primi. Ne, to stigo sam i neće. Nije nešto zabavljala pod kupu, ne. Ja, brate, ne mislim, ja sam neko pitu. Prezvala koma. Ne prosti. Ne. Kardinal. Ja. Ne. Čuti, brate. Okej, nije stalo nešto na nisam bilo. Počnemo na kraj. Stavimo ovu ljušku. 1, 2, 3.
bila odluka. Idemo na još 2 metra, ako budem stigao. I da to bude to za ovaj video. Ljudi, ne osjećam jezik. Inače, ovo je stvarno to video sam isledio na neki strani youtuberi da ovo rade. Tako je, bre. U bombu da isledim. Kao da sam ja umačila gol. Tako je, bre. Brate, što me znao izbi. Ljudi, šteta je ovo što nijem sa kamerom, ali dobro, možda i bolje, krenut ćemo kasnije. Jao, brate, još malo. Ukvarim limu. Stvarno, brate, glina snima crnu limenu. Neke tufne. I vodim 4-0. Vidio neko nisam baš koncentrisan. Tako je, bre. Stiže. Okej. Idemo na veliki jaz. Već. Brate, služi mi pobrže. Ne volim da jedem. Mislim, ja volim da ne imam ulicu šeća. I to na 3. 1, 2, 3. Ja, nikada ovo više neću da nađem. Ali sve za YouTube. Trudimo se, da vam sve od toga. A šta mogu dalje? Ljudi, to je bilo to i ja sam košta. To je bilo to što se tiče ovoj emisiji i ovim tutorijalom. Obavezno lajkujte, šerujte i komentarišite. Ako vam se sviđa moj kanal, subscribe-ite. Tako da sve to što tiče ovom klipu. Vidimo se u sljedećem. Ćao! Ćao!